Evo ovako vam izgleda Europa. Hoćete Europu, evo vam Europa. Ovo kako zove, opuša kako ti Bog hoće. Kažu bolje sinoć bilo nego u Zetri neki dan. Zetra je jedna, džaba. Džaba, zetra je zetra. Mislim, moramo se šaliti. A moramo se zajebavati, ali ja. Pa fali nam Laka ovdje, jel? Njegova zajebancija, ono, naš, ona... Dobra bi mi bila ekipa, naš. Pa vidim da ste njegova škola, znaš. Sve njegove tekstove znate na pamet, a? Sve. Pa dobro da pravo kaže kako frka oko Lake, non stop mene je tu sam. Zamislite se da... Jesi ti kao neki Kao dio ekipe. A znaš ti šta je bilo neki dan? Ne. Laka je bio novinar, ja sam bio... I Laka me intervjuisao. A da li ti njemu onaj benzin? Slušaj, intervjuisao me i sad mi kamere stoji, nam je se oko folu zbiljili, nešto pričamo. Trajalo to 2 minute, mi smo zaboravili s kamere. Kad smo mi počeli pričati o Goraždi i okolo. To je bilo cirkus, ali dobro je bilo. A znaš šta mi reče neki Laka kaj? Pa obeđao spikarista ne da ga kaže. Ja mu pred kamere rekao i onda su otišli. Onda sam osjetio da nije dobio benzin. Slušaj, trebao si njemu jedan onaj japanski dat, onaj vlični kanister, 50 litara u njega stane. Kad budeš pravio sljedeći album, da ti mi napišemo neki tekst na pjesmu. Što da ne? Ako mi je Laka učitelj, odmah ste jaki. Šta je bilo da se ti prijaviš za Euroviziju, za Eurosong? Jesi razmišljao o tome ikada? Ma šta će ostati se, kakav Eurovizija? Bilo je ti priča, prijedloga, kad je Harib prošle Lejle, kompletno rukovodstvo televizijsko i ta raja oko onaj, kad je ti naredio, bjež od me. Neće na Euroviziju, neće da budem predsjednik države, to dvoje. A slušaj, pa kad je Dado Topić mogo ići ispred Hrvatske... I šta je uradio, ništa? Šta će, legenda, ne mogu da žao mi ga bilo da gledam, znaš. Pa stvarno, Dado je za mene jedan najbolji... Daj barem pjesmu napravio u tom maniru, nešto da je ono što je Dado, nego su nešto dosta pojeftinili to, dakle ništa nije, samo se za njega je bio blam. Inače, nije mu to trebalo. Hajde, zapali. Vjetar spojiti ovaj. Vjetrovi tuge. Lome me. Ja mislim da ti za svaku situaciju imaš po jednu svoju pjesmu ovako, ko što je sad bilo. Ne, baš tako, nisam mi tako pravljen namjenski za situaciju, ali... Koliko si snimio pjesama do sada? Imam snimljeni oko 150. Ja, sinoć, baš je izašao van da pušim, pa kad na stepenicama dvoje priče, nešto mene spominjao, ne vide mene, ja sam u mraku. Kad me ona cura kaže, haldi, ja zadimio. Kaže, kako mi se kao ovdje sviđa, rekao, dobro, kako mi se sviđa, fino, izašao van i pušim, a ladno. Kaže ona, znaš ti Halde, kada smo nas dvoje, kaže, mi smo iz Banja Luke. Oni se malo ljubakaju, već počeli se ljubakat. Kaže, mi smo iz Banja Luke, kaže, mi smo zajedno bili u vrtiću, kaže. I prvi put posle vrtića se vidjeli tu i ljube se. Rekao, ovo je golemo. Što bi rekli Hercegovci? Jesi im otpio prvi poljubac odmah? Nisam imao kad. To vidiš da ima pjesma jedna za... Ima. To, prvi poljubac paše. To je ovo rock'n'roll. Pa tako, ali samo ne znamo kako je propao rock'n'roll. To je tražno.